Udobno se smestite, sedite ili lezite. Zatvorite oči i opustite se. Duboko udahnite i lagano i nežno izdahnite. Još jednom duboko i lagano udahnite, a zatim nežno, lagano izdahnite. Još jednom duboko i lagano udahnite i sa izdahom otpustite sve brige i misli i opustite se. Savršeno. A sada zamislite da su vaša stopala opuštena, veoma opuštena. Skoro kao da spavaju. Možete li to da osjetite? A sada osjetite kako se cijelo vaše tijelo opušta. Osjećate se tako opušteno, relaksirano. Osjetite kako tenzija napušta vaše tijelo. Zamislite da iz vaših stopala izrasta korenje, baš kao korenje drveća. Veoma dugačko i veoma krivudavo. I sada pustite to vaše korenje duboko u zemlju. I možete osjetiti kako raste sve dublje i dublje, kako probija zemlju. I kao da malčice golica. Osjetite tlo pod svojim nogama. Tako se uzemljujemo. To održava vašu energiju povezanu sa zemljom. Tako možete biti veliki i jaki, baš kao drvo. A sada zamislite prelepu belu svetlost kako okružuje cijelo vaše tijelo. Toliko sjajno svetlo da sjajite mnogo sjajnije od najsjajnije zvezde. Ali ne smeta vam ta svetlost da gledate. Ova prelepa, čisto bela svetlost vas štiti. Ona je vaše sopstveno energetsko polje. Vidite li to? Sjajno. Sada zamislite sebe kako stojite ispod ogromnog drveta. I ovo drvo ima duboko korenje. I ima granje koje se pruža u svim pravcima. I primetite da ovo neverovatno drvo ima i merdevine od konopca koje vise sa jedne od snažnih grana ovog drveta. Podižete pogled ka gore i ugledate prelepu kućicu na drvetu koju ste ikada vidjeli. Najlepšu kućicu. Izgleda tako čarobno i prelepo. Oduvek ste želeli svoju sopstvenu kućicu na drvetu, a sada ste pronašli jednu, svoju tajnu čarobnu kućicu na drvetu. Ovo je vaše specijalno mesto. Mesto gdje jedino vi možete doći i u ovoj kućici na drvetu možete se osjećati bezbedno i ušuškano. Osjećate da možete da radite što god poželite ovdje. I možete, zaista, jer ovo je vaša kućica na drvetu.
penjete se merdevinama i divite se svojoj kućici. Imate predivne prozore u svojoj kućici na drvetu. Možda čak imate i vratanca na podu, tako da možete da se spustite sa drveta još brže ako želite. Možda imate neko cveće u svojoj kućici, cveće sa prelepim raznobojnim cvetovima. Sve vaše omiljene stvari su ovde. I možda imate ljuljašku koja visi sa plafona, ako poželite. Da li je vidite? Da li vidite ljuljašku kako se lagano ljuljuška napred, nazad, pozivajući vas da se udobno i bezbrižno smestite u nju i zaboravite na sve brige koje vas prate svakoga dana. Dok se nalazite u svojoj kućici na drvetu, mislite o stvarima, osobama i događajima zbog kojih se osjećate lepo. O svemu onome što čini da se smešite. Da li je to vaš omiljeni predmet? Da li je to vaš voljeni ljubimac? Ili je to neko koga puno volite? Vidite to u svom umu. Pogledajte. Pođite napred i osmislite unutrašnjost svoje kućice na drvetu. Neka izgleda baš onako kako želite da izgleda. Bilo šta što vas čini srećnom osobom. Bilo šta zbog čega se osjećate srećnim kada razmišljate o tome. Sve je to tamo u vašoj kućici na drvetu. U vašoj tajnoj i čarobnoj kućici na drvetu. Svaki put kada u nju uđete, osjećate se veoma opušteno i toliko ste srećni. Ovo je mesto gde otpuštate sve svoje misli, sve svoje brige. Samo ih puštate. One nisu važne ovde. Ovo je mesto gde se oslobađate svega što može da vas rastuži. Ovo je mesto sreće, napravljeno samo za vas. Ovde je veoma sigurno i bezbedno. Sada ću vas ostaviti na par trenutaka, tako da možete sami da istražujete svoju tajnu kućicu na drvetu.
li ste srećni? Možete li osjetiti svoje srce kako je prepuno radosti? Toliko ste srećni. Toliko spokojno i smireno srećni. Sve što ste ikada želeli je ovdje. Sada duboko udahnite na nos i lagano i nežno izdahnite na usta. Osjećate se veoma smireno i opušteno u svojoj kućici na drvetu. Ovo je mesto na koje možete otići bilo kada god poželite. I uvek ćete se osjećati mirno i spokojno. Znajte da je vaša kućica na drvetu uvek tu za vas, jer ste u svojoj tajnoj kućici na drvetu uvek sigurni i bezbedni. I uvek ste voljeni i uvek ste zaštićeni. Sada duboko udahnite i pođite dole niz viseće merdevine i izađite iz svoje tajne kućice na drvetu. Udahnite još jednom duboko i nežno i lagano vratite pažnju na sobu u kojoj se nalazite. Sada lagano pomaknite prste na rukama i nogama, a zatim protrljajte dlanove tako da ih zagrejete, a zatim umijte lice energijom koju ste pokrenuli u svojim dlanovima. Kada ste spremni, lagano otvorite oči, znajući da uvek možete da se vratite u svoju tajnu kućicu na drvetu, kada god poželite.